I ja sam ljudi u današnjem klipu. Igrat ćemo malo showdown sa Leonom. Kao što vidite ime je plavo. I u današnjem klipu tamo da skupimo malo star tokene i za Brawl Box. I fali mi 2 gema da kupim u shopu. Ovo imam Leona, nice. Da kupimo token Double i čisto spomljeno ćemo dobijemo. A to što nisam dobio ovo što je bio zadnjih 5-6 nisam dobio nijedan game da. Hajde da krenemo mi na igrom. Opa. Ne, ovo baba. Ne, si pošao. Ne. To. It was at this moment he knew. He fucked up. Dobro, je bilo zagrijavanje malo, dakle. Dakle, što mislim, zagrijavanje malo, op. Još 5 mi fali za jedan kart. Da napredim level. Valjda ćemo sad biti malo više. Već sreće. Još jedan Leon. Okej. Ajde, dođemo. Dođemo. Čest. Mrt. Nema da. Daj, ajde. Kako si glup. Bravo. Koliko si jedan. A ti šta, misliš da se nisam vidio to, a? Čekaj, ne znam što su mi mene upitnici, to stvarno mi jasno to. Još jedan Leon. Okej, surprise! To je to. Mene ga buli od dole. Mišliš, šteta me malo ovdje. Opa! Evo gore jedan. Uživamo. Gdje si koš? Dođi vam. Ole! Moladi malo. Evo, Primo i Frankenstein na drogama. Dođi, Franki. Nije više na drugera. Ti misliš da mene može ubijeti, a? Opa, moša! Jo. Oh shit, 2 narkomana. I osvodi još jedan. Dobro, to je to, sam start token. I unapredio sam nivo. Da vidimo da će dobijemo nešto Brawl Box, tačno 38 za 100. Ajde, otvorimo i coins, penny i nita i ništa ne skoro. Izdat ćemo malo sad Brawl Ball sa Bullom. Da osvojim tu start token jer volim da igram Ball. Nekako mi je game od super sa Bulla. Ajmo da vidimo sad će Rajna. Kako mi je lepo plan ime. Opa! Uzim loptu. Fuck. I ubim me Bull. Samo da dobijem ovo, da ne igram, da ne dužim ovo klip jer znam da bolje će biti. Da li sam sad napravio voice crack, ne znam. Ovdje se poubijali svi. Svi se poubijali, redom. Idemo, oba! Bravo, El Primo! Bojzino! To je to, idemo. Ajde. Bega se. Ima super, sad ću ga izbegnem. Ole! Pa ko Bull. Isto idemo sad. Da umremo, to sam teo da kažem, idemo da umremo. Kako mu bili toliko brzo? Nema veze, sad je bilo djela. Opa. Dođi vam. Desko. Big. Bravo. Go. Full John Cena, bre. Ne! Gdje je stala lopta, brate?
Beži, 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 beži. Dodaj. To je to, dođi on. I ubi me. Ajde, daj go, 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 daj go. Evo šta je bilo. Charge! To je to, to je to, to je to, to je to. To je to. Koji sam stivonja. Start token. Victory. To je to. Idemo da ga stavimo sa showdownom. Bam. Ne, game grab, ne. Ne. Gle. Za malo game graba mrzim da igram. To najviše mrzim da igram. Ajde, pokušamo bar da pobedimo jednom. Evo ga, Colt. To je to, jedan. Kog ima gore? Evo ga, Frankenstein i Strelac. Jel da, ovdje ima droge. Evo ga. Ne znam da sam trebao da idem tamo ili na... ovo. Evo, uzeli sam sve. Dođi vam, koji mi ide žuje. Dođi vam, dođi vam, dođi vam, dođi vam. Kako? Kako, brate, kako? Top 10 questions scientists still cannot answer. To znači top 10 pitanja koji naučnici dalje ne mogu da odgovore. Da. Ajde, Shelly. Shaman, ti ga beži me. Iznervirao sam se. Ajde, marš. Marš, Bert. To je moj čest bre. Beži. O, tako je. 10%. O, nemam gdje da idem. Ne znam, ja nazad tamo. Ne, o, dođi, bul. Bul. 560. O, za malu storm još dođi. Uf, mi dobro da je još neko bio od u buš, tamo da izađem iz igrice odmah. Znači ima dole Spike. A, evo ga. Dođemo malo. I... ubi me drugirna baba. Koja puca... krofnu. Ajde, koliko ću puta da izgubim? Da li ću ovo da povedem ili i dalje ću ostati loser godine. Sve je normalno za sad. Ajmo s sredinom. Eno ga, lijem gore, opa. Zanimljivo, danas sam 3 liona naš. To je to, ovaj dan skupnim na ove boksove. Evo ga, još jedan lion, what the fuck. U 2 igre danas, 2 liona. Tuđi vam, 10%. Daj mi to vam, 1000 mi sad, to je to. Tuđi vam. 8, znači, to je to. Još jedan lion bre, koliko ih ima bre? 4 ovdje. Dobro, ovo više nije drugiran, tako da... Ajde, begam se da vidim, gađi tako plogu. Znao se. Ajmo vidim, pokušam nešto da radimo. Ajmo, nije tu, opa. Op. Idemo. Dođi vamo. I... Samo ubistvo. Ne, ubio sam. Showdown.
ga u 70. godine. Dođu on, revenge! Revenge! Pusti to momce u usporeni snimak. Ne znam šta se desilo, valjda ćete vidjeti sve. Ali prvi sam, tako da je nebitno. I run score 34. Plus 44. Ajmo još jedno. Idemo. Evo bulgore, marač, godine. Daj to ono. Vidi ga dole, što se krije između. Daj to ono, to je to. 80. To je moje. That's mine. Thank you. Evo Leon, još jedan Leon. Šta je bez se Leon ima ovaj? Šta vas je mi? Odite dinom. Šta je bro? Patka. Igo je narko. To je to. Dođi vamo. Ne. Sada ovo su sve strane dolazi. Da li igram još jednu? Ajde, kad sam već krenuo. Pa sam se iznervirao. Ajmo sad. Moramo da uradimo bar nešto. Uđi on. Shelly. Dođi Shelly. Ajde. Dođi vam. Dođi, šta je? Dođi vam, šta? Sad igramo, a? Ajde igramo. Ajde igramo. Ajde. Dođi vam. Šta stojiš tu? To je to. Kako? Ne! Malo loš način da završim klip, ali šta da radim. Da, nije mi bilo dugo, tako da, ne vratim se nazad. Hvala što gledali, stavite like, share, subscribe i nadam se da ste uživali i vidimo sljedeći.